I večeras, naravno, govorimo o koroni. Večeras govorimo o tome kako radi Niški dom zdravlja, kako su organizovane COVID ambulante, ali naravno kako radi i one druge ambulante kada su u pitanju pacijenti koji boluju od nekih drugih bolesti. Naša gošća večeras, pomoćnik direktora Niškog doma zdravlja, Danijela Nešić. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Bolje vas našla. Hvala vam na jako lepoj saradnji koju imamo sa vama, odnosno sa Niškim domom zdravlja. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i vama što nas uvek pozivate. Evo, kada govorimo o COVID ambulantama, postoje trenutno dve. Jedna je u okviru doma zdravlja, a druga je u Duvaništu. Hajdemo prvo ovako da kažemo za ovu koju je u okviru doma zdravlja. Kako ona funkcioniše? Ovo koje je u okviru doma zdravlja, pre svega treba da naglasimo da pacijenti ne brinu, nema mešanja pacijenata između COVID i ne COVID zone. To smo tako napravili da već na ulazu ispred glavnog objekta imate jedan pult doma zdravlja gde dežuraju dve osobe koje svakog pacijenta koji je krenuo ka domu zdravlja pitaju gde su krenuli, kakve probleme imaju i prosto uzme jedan kratak izveštaj o njihovom trenutnom zdravstvenom stanju. Tako da, ta COVID ambulanta, znači, oni koji dolaze na kontrolu već znaju, samo kažu ja sam krenuo u COVID, oni koji se prvi put upućuju, jer smo ih mi prosto identifikovali kao neke koji imaju temperaturu ili prosto smo ih odmah tu prepoznali da je potrebno da se jave u COVID, tehničar koji tu radi na trijaži ih upućuje ka daljoj trijaži. Druga trijaža se nalazi ispred montažnog objekta, gde se dele pacijenti ka šalteru, ka jednoj, drugoj, trećima, pet ambulanti, gde je dovoljan broj lekara, kako ne bi bila nikakva gužva. I zaista, kao reka, znači, dolazi jedan, drugi odlazi, uopšte nemamo neko čekanje, niti ikakav red, iako bude nekad 600, nekad 300 pacijenta, nekad 150, kao sad za vikend, bilo jako manje u odnosu na ostale dane. Trijažni lekari, to su mladi lekari, dobrovoljci, koji žele da se pokažu i da naravno u jednom trenutku zasluže zaposlenje, prosto smatraju da je njihova humanost pre svega najbitnija i oni su dobrovoljci koji rade trijažu u našim COVID ambulantama. Ovi lekari uzimaju kratku epidemiološku anketu, usmenu i raspoređuju pacijenta. Uglavnom idu odmah ka opštem lekaru koji sagledava pacijenta kompletno, daje uput odmah za krvnu sliku i CRP. Ukoliko čuje pacijenta sa težim disanjem, obavezno pulsnim oksimetrom izmeri oksigenaciju, vidi da je tu problematično, odmah upućuje u odnosu na to što vidi kod pacijenta i čuje, znači u okviru te anamneze, on upućuje dalje na rengen koji se nalazi u istom tom delu COVID-a. Sve je jedno pored drugog, bez ikakvih udaljavanja, ulaska u zdravu zonu. Posle svega toga, pacijent ima mogućnost da sedne, omogućili smo nekoliko šatora i klupica u zavisnosti da li je hladno ili toplo, imamo suncobrane, može da sedne i se čeka 15-20 minuta da mu stigne ova krvna analiza ili za rengen snimak da se očita isto najviše do pola sata u zavisnosti od broja pacijenata koji imaju naši radiolozi. Oni preko ovog rengen informacijonog sistema čitaju sa jednog mesta iz centralnog objekta i zaista su efikasni. Mogu i ukoliko se nalaze u kućnim uslovima da imamo veliki broj pacijenata da pomognu ostali lekari tako što se uloguju na taj radiološki informacijoni sistem i to nam je velika prednost u ovom trenutku. Taj nalaz verifikuju i odmah se izdaje rezultat. Na osnovu ovog rezultata, znači pacijent se opet kod ovog lekara, kod koga je prvi put ušao, ulazi opet. E, sada se već tu vidi da li je potrebno, ako je jako težak, da ide ka infektivnoj klinici. Da li je, ukoliko je srednje težak, potrebna samo terapija antibiotska i možda, ukoliko pripada nekim osjetljivijim grupama zbog kojih se radi serologija, odradi serologiju ili da odradi PCR ukoliko ima nalaz koji odgovara traženom tom propisima, pravilima zbog čega se radi i kada se radi PCR test. Mnogi dobiju, ne čekaju ništa ukoliko su jako teški, malaksali, jedva su došli do lekara, dobiju odmah uput za infektivnu. Zovemo hitnu i transportujemo ka infektivnoj. Ali uglavnom su u poslednje vreme, znači više govorimo o nekim srednje teškim,
možda i lakšim pacijentima i govorimo o tome da im se komplikacije kasnije javljaju. Znači, nikako prilikom prvog dolaska, nego se oni javljaju i vraćaju i 3-4 nedelje traje lečenje u zavisnosti od toga prvo i koliko vode računa i s kim žive u kući i kako se hrane i koliko poštuju sve te mere i to što im lekar kaže. Tako da kasnije ćemo, odgovorit ćemo na sva pitanja, ali ću vam reći i koliko su česti oni pacijenti koji se vraćaju, a koliko je onih koji prvi put kod nas dođu. Znači, ta ambulanta COVID u centralnom objektu, pošto je to bilo pitanje, je odlično organizovana, sistemski tako da ne možete sami niti da zalutate, niti da kažete sad ne znam gde ću, prosto vas jedan do drugog vodi od jedne do druge te ambulantice i vi ste u tom krugu sve završavate i idete kući. I do sada, od 15. marta pa do sada, svejedno kako smo bili organizovani, kroz COVID nikad nismo imali pritužbu na to da je pacijent nije dobro sagledan, da je čekao, da se izgubio u tom sistemu, da nije znao šta će sledeće, da nije razumeo lekara. Ako slučajno lekara koji ga je sve vreme sagledavao nešto još nije pitao, on zna da je ispred lekar triježni, on će opet nastaviti razgovor sa njim. Ili će sesti, ja se odmori, pitaće ga još koje pitanje. Tako da mislim da su zadovoljni jako pacijenti u našoj COVID ambulanci. Ono što je bitno, ne može da se dođe do mešanja između ljudi koji se sumnja da imaju recimo COVID i do ovih drugih pacijenata koji dolaze zbog nekih drugih bolesti. Nikako. Potpuno je odvojeno. Da, potpuno odvojeno. Organizovali smo da na tom, da kažem, ja to kažem, pult kod trafikica, svi znaju centralni objekat doma zdravlja kolika je staza duga do ulaza broja 1, zatvorili smo ulaz broj 5, ulaz broj 2, 3 i 4 isključivo za pedijatriju i tu ne može niko, sem pedijatrijskih pacijenata i to samo uz pratnju jednog roditelja, tako da nemaju gde da prođu pacijenti. Oni apsolutno moraju trijažu, pošto je trakama, svi oni prolazi koji su bili sa jednog parkirališta, s drugog, bočni, sve to zatvoreno trakama. Znači, on prosto nema gde da se provuče kako bi ušao u zgradu i završio ovaj pregled bez našeg znanja. Drugo, neki dan sam ja tako sa nekom televizijom čekala neki intervju ispred u tom delu i videla da je sestra dva, tri su naišla i jedan kaže samo ide do ginekologije i prošao. Znači, ona nije stigla pitala imate temperaturu, nemate. Sestra sledeća koja je ispred centralnog objekta, tamo ima i lekar i sestra, trijažni, mladi lekar, sestra je u stalnom radnom odnosu, obično su to iskusnije ove sestre. Ona je odmah izmerila temperaturu, videla da ima i vraća nazad. Kaže, ali meni nije, ja sam krenula, recimo, nije bitno neku drugu službu. Ne možete, znači morate da prođete ovu trijažu kroz COVID. Sa tom temperaturom definitivno ne možete da uđete u objekat. Veće ćete zlo naneti onkološkim pacijentima, trudnicama, porodiljama, deci, mada decu nemamo na ulazu broj 1, ali osoblju koje tu radi, koje neće imati dalje, neće moći da vas leči. Znači, zato smo postavili, u početku je možda i osoblju bilo čudno, šta ovolike trijaže, jedan, ne može niko bez maske da uđe, ne može niko u grupi da uđe, ne može niko da uđe sa dva pratioca. Dešava se da starog oca, što mi je jako drago, prate i ćerka i sin, jer vole svog oca, prosto ne dozvoljavamo da uđu dva pratioca. Ako je toliko nepokretan, može jedan, i to u zdravom delu. U COVID delu može pratioc da mu bude i lekar sa trijaže. Znači, što bi sada svoje dete izlagao kompletno celom ovom haosu, virusu i infekciji, kad ima koga možemo da rasporedimo da odradi kako treba ovaj postupak i da se gleda. Imamo kolica, ukoliko invalidno lice u pitanju, znači, apsolutno se trudimo da ne širimo, da ne budemo mi ti koji šire dalje infekciju. A sad recimo, dođe neko ima temperaturu, letnje vreme, lako se čovjek i prehladi. Šta se onda recimo dešava? Gde se on upućuje? Tamo gde je onaj deo, da kažemo, za COVID ili kod lekara gde su recimo druge bolesti? Samo recimo temperatura koja je, da kažemo, nekako sasvim normalna bila nekada za ovo vreme, a sad nas vela nekako asocira na koronu. Pa ne postoji normalna, da kažem, temperatura, ne možemo nikako da znamo da li se prehladio, da li je bio u bazenu, pa je se možda
s mokrim kupaćem vratio kući ili je dobio COVID, iz tog razloga je najmanje rizično da uđe u COVID ambulantu. Zato je ovo u centralnom objektu, ima četiri čak, da kažem, šatora ispred, dva vojna i dva neka naša koja je direktor obezbedio. To su ona koje koristimo za bazare zdravlja, gde nikako ne može, ni ako nema koronu, ne može ništa da se desi tom pacijentu. Zašto? Zato što je lekar zaštićen skroz, on menja, dezinfikuje rukavice, pacijentu se isto isprska alkohol prilikom trijaže i ulaza, on ima masku, ne može nikakav virus do njega. Ako on nema smetnje s plućima i ne radi mu se radiologije, ne rade mu se neke metode, nema, on samo kaže, samo imam temperaturu, stvarno nemam ništa drugo, lekar će svakako odraditi krvnu sliku i CRP. On će iz toga puno videti. Ako su jako niski leukociti, ja sada ne mešam ovog puta u lekarski posao, ali eto, naučila sam sve vreme organizujući uz direktora i uz ostale lekare, to već ukazuje, znači padaju leukociti vrlo često, 80% slučajeva padaju kod tih početnih slučajeva gde, kod onih koji su inficirani koronom. Svakako da to ukazuje da to nije prehlada, kako ste vi nazvali. Znači, drugo, ako je izmerio pulsnim oksimetrom, vidi da mu je oksigenacija lošija, da je ispod neke normale, pa onda recimo još neki simptom, recimo kaže, ja boli me očne jabučice, malo mi je onako umor u mišićima, pomalo ne osjećam baš najbolje, ne, miris mi je, izgubio sam, to je već dovoljno. A to isto sve može da bude, kako vi rekao ste, prehlada. Znači, uopšte ne morate da znate simptomatologiju, vi mislite, mam ja si, ali ljudi se više ne bune. Shvatili su da mi ne možemo da im naškodimo u takvoj COVID ambulanti gde je sve otvoreno. Znači, ne mogu oni od nekog COVID pacijenta ništa da dobiju. Važno je da samo kad odu od lekara, prvi put su tu, nisu potvrđeni da su COVID, bitno je da presvuku, da čim dođu u kuću, operu garderobu u kojoj su bili, da možda operu kosu, istuširaju se za slučaj, da su oni eto od nečega drugog, od neke možda urinarne infekcije, od nečega drugog dobili tu visoku temperaturu, da operu ruke, dezinfikuju, imali su masku, bace, promene i oni ništa neće dobiti u našoj ambulanti nikakvu. Važno je da ne pipaju oči, sad je mnogo lepo leti, štite se naočarama za sunce ili oni koji nose naočare, znači bitno je da ne dođe virus u dodir sa nosom, ustima, očima, da se ne pipa golim rukama. I ako su ruke ovako kao moje sada bez rukavica, onda samo dosta dezinfekcije. Svako nosi u džepu alkohol. I tako nikako ne možemo da naškodimo. Znači, suština je da mnogo manje opasnosti je da taj sa temperaturom uđe u COVID, nego da uđe u zdravu zonu zato što nam je rekao da se prehladio. Je da ono pitanje koje se postavlja, imate li dovoljno testova? Da. I tu u suštini prvo moramo samo kratko da razjasnimo. Mi imamo serološke testove i to su testovi, a PCR testovi se nalaze u Institutu za javno zdravlje, sada u ovom novom njihovom, kako se zove, oko, gde rade testiranje ili na medicinskom fakultetu, pošto i tamo rade testiranje. Kod nas se nalaze samo podloge i mi smo oni koji uzorkuju, uzimaju, znači, briseve, a testiranje radi Institut za javno zdravlje. To je razlika u terminima, samo da kažem. Tako da mi dovoljno podloga imamo i poštujemo izuzetno odluku i vlade i Instituta za javno zdravlje Batut što se tiče testiranja. Prosto moramo jasno svakom pacijentu da ukažemo zašto on mora da uradi serološki, a ne PCR test. Da, izvinite, kad se radi koji test? Pa ovako, znači, pre svega lekari koji upućuju pacijenta ka nekoj klinici za dalji smeštaj, stacionarno lečenje, moraju prvo svi lekari svih drugih centara i svih drugih primarnih i sekundarnih, tercijarnih ustanova da znaju da se za serološki test upućuju takvi pacijenti. Ne treba tražiti pacijentu PCR zato što ide na, da bude pacijent kardiologije stacionarni ili recimo da radi gastroskopiju, endoskopiju. Takav pacijent isključivo radi serološki test. Ukoliko mu IgM pozitivan, taj IgM govori, znači antitela koji govori o nekoj infekciji koja je skorašnja ili trenutna, on onda radi i PCR.
I sa takvim negativnim nalazom, iako je bio IgM pozitivan, velike šanse da bude u PCR negativan. To nam je zlatni standard i takav ide dalje na kliniku, smešta se gde je potrebno se smesti. Ali pre svega mu se radi serološki test. Također serološki test radi kod pripadnika vojske, policije i zdravstva, te je potrebno da uđu u neki novi rad, došli su sa odmora, imaju, bili su nešto izloženi, smatraju, sve jedno. Znači, to je procena njihovog rukovodioca, vojska, policija, od te grupe koje su, da kažem, izložene, prevoznici, znači, ukoliko im se javi neka temperatura, odradit će mala ili neka, ne znam, bilo kakva respiratorno, odradit će serološki test. Sljedeći gdje se radi serološki test, to su možda studenti, ukoliko se smeštaju u studentski dom ili, znači, prosto takve neke izložene grupe. A suprotno od toga, PCR se radi u hospitalnim uslovima obavezno. Znači, svi koji su primljeni kao suspektni na COVID, dužan je klinički centar da im odradi PCR test. Druga indikacija je kod onih koji su došli u našu ambulantu, već nekoliko dana, 4, 5, 6 dana, imaju neke smetnje, kao što je temperatura veća od 37,5, imaju loš nalaz u krvnoj slici i loš CRP, neodgovarajući, visok, svejedno. Zatim možda LDH povećan ukoliko je to tražio lekar da mu se radi u krvi. Zatim imaju nalaz na plućima, svejedno, početni, jedno plućno krilo zahvaćeno, oba plućna krila, svejedno. Znači, to je indikacija za, zove se klinička indikacija za rađenje PCR testa i tu nikad ne savjetujemo da se radi nekom koji je tek došao i danas ima prve simptome. Daće nam lažno negativan test jer još nije razvio dovoljno bolest. Zato lekari savjetuju 5 do 7 dana od početka bolesti, od nekog početnog, ukoliko nije težak stadijum kod pacijenta prisutan. Znači, ukoliko je lakši ili srednje težak. To je druga, znači, indikacija. Treća indikacija je za one koji se smeštaju u starački dom. Sva lica koja se smeštaju u starački dom su u obavezi PCR test. Znači, takav nalaz da odnesu, jer je jako velika opasnost i sami smo svedoci kako je prošao naš gerontološki u onom prvom talasu. I četvrta indikacija, to su sada IgM pozitivni, svi IgM pozitivni koji su na serološkom testu obavezno rade PCR. I postoji peta, to su oni koji se retestiraju 14 dana posle prvog testiranja. Posle prvog testiranja, znači, potrebno je 14 dana kućne izolacije ili bolničke, svejedno, ukoliko zavisi od stepena bolesti, onda se radi retestiranje. I posle tog retestiranja, naš lekar, bez obzira što je negativan test, ima obavezu da uputi pacijenta infektologu i taj infektolog odlučuje da li će mu se skinuti izolacija i da li više nije potrebno da on bude u kućnoj izolaciji. Da li on može da počne da radi ili je potrebno da još malo svakako provede, odmori i zaštiti okolinu oko sebe. Sada kada je u pitanju duvanište, sada tu je bila ambulanta, da kažemo, i za pacijente koji su bolovali od drugih bolesti, ali sada je naravno sad aktualna tu i korona, tako da je to COVID ambulanta. Kako funkcioniše sa tamo? Pa, u COVID ambulanti i duvanište, ono što je meni iznenadilo, nisu morali, znači svi izabrani lekari koji su tamo radili, ostali su od početka rada ove COVID ambulante da radi svoj posao u svojoj ambulanti. Nisu morali, jer kažem, i po starostnoj strukturi i po nekim drugim, prosto nisu morali da budu svakodnevno izloženi ovoj infekciji, jer ima puno mlađih lekara, ali su oni izabrali, sem njih rade i drugi lekari. Imamo tamo i koordinatora smene, svih lekara, imamo i laboratoriju, rengen, sve organizovano kao i u centralnom, da ne bi ponavljala, procedura je ista i tamo postoji trijaža na ulazu, ali je specifično što pacijenti koji se leče redovno i boluju od nekih drugih bolesti ne mogu da vide svog izabranog lekara. Pa se ovako, vrlo često kad nas pozovu, ja imam sastanke i direktor i ja i glavna sestra sa call centrom, sa tehničkom službom, sa načelnicima svih službi, makar telefonom, nije baš poželjno da se prave neki sastanci. I onda stalno pričamo baš o tome. Pacijent želi da vidi lekara. Prosto mu se posavetuje da su i lekari u centralnom objektu i u Deliskom visu, u Čairu, tamo je jako mali
pritisak, da kažem, na lekara izabranog. U zdravstvenoj stanici Čajer radi lekar, čak i subotom i nedeljom dežure lekari. Mi savjetujemo da ovi pacijenti stalni iz duvaništa koji nemaju COVID odu do bilo koje koju oni izaberu od ovih ambulanti, gde će im biti produžena terapija. Onda neki pitaju, pa ja ne bih, ja bih to telefonom kao što sam nekada u martu. Sada drugi odgovor na to je, u martu je, ako se sećate, bilo savjetovano 3, 6, pa čak i 9 mjeseci produžetak terapije bez dolaska kod lekara. I to je po meni izuzetno odlična, prava odluka bila i ministarstva i Republičkog fonda, ali u ovom trenutku je sasvim normalno da se lekar, da se pacijent posle tih 6 mjeseci terapije koje je podizao bez da dođe, dođe na jedan pregled. Uopšte to ne mora da bude njegov izabrani lekar. I ovi drugi lekari će se potruditi. Možda je zbog pada temperature, zbog povećane temperature, pao pritisak, a on pije sad neku terapiju, neke diuretike, ko zna šta pije. Znači, svakom pacijentu koji pozove i kaže ja ne bih, pošto moj lekar je u COVID-u, ne dolazim kod drugog, mi savjetujemo dođite jedan put. Opet će vam on dati, ukoliko je sve isto sa vama, ista je hronična bolest u pitanju, ništa se nije menjalo, ne treba se menja u terapiji, on će vam produžiti još za 3 mjeseca, nećete dolaziti svakog, ali jedan pregled prosto nije teško doći jer je to dobro zbog pacijenta. Može sebi da naškodi sa istom terapijom čitave godine bez ikakve kontrole, bez specijalističke kontrole, bez kontrole interniste, ne znam, očnog lekara ukoliko uzima neku terapiju koja je neprestano svakog dana. Tako da ima onih nezadovoljnih koji prosto samo svog lekara, razumem ljude koji se vezuju, ali uglavnom shvataju, znači shvataju da to tako mora i neće ni prekidati ova ambulanta sa radom, ostaće i dalje COVID kako bismo pokrili sve delove grada. Da, vi znate da je u duvaništu najveći pritisak bio u početku, sada se rasteretilo, ali ogromni broj ljudi živi i gravitira ka ovoj ambulanti iz tog drugog dela, znači od Ozgopre sa, ne znam, Somborskog bulevara, bliže im je duvanište nego centralni objekat, taj deo grada ide ka duvaništu. Naravno, nikog niti usmeravamo, niti vraćamo, niti šetamo. Ko je šta izabrao, desi se nekad da bude preopterećen objekat, a rasterećeno duvanište, mi prosto ne vraćamo. Jer je osnovno u ovom teškom vremenu, kad je svi onako psihički, mnogo ovo dugo traje. I nama nije sigurno najbolje i nije nam lako. Onda je najteže pacijenta ne primiti, prošetati ili mu reći dođite sutra. I tako da smo napravili, to je pravilo pre svega našeg direktora, profesor dr. Milorad Jerkan, jedan čovek koji je jako odgovoran i od svih nas, mi to kažemo, sve traži za juče. Znači, kod njega ne postoji to ćete uraditi polako, nego mora to odmah i jako vodi računa o pacijentima i stalno proverava, znači obilazi obe stanice. Svakog tog pacijenta, ako se desi tamo da primeti da neko sedi 15 minuta, što čekate? Obično svi kažu čekamo rezultate na svu našu sreću, da nas ne iskritikuje, da slučajno nešto nije u redu, ali veliki se trud ulaže i shvatili smo da ja ne smijem da kažem da smo možda najodgovornija ambulanta COVID, verovatno svi dobro rade u celoj Srbiji, ali ovakav sistem je zaista bez jedne pridike, bez jednog pisma koje obično stigne od inspekcije, nešto nije u redu, to govori da radimo kako treba. Ušam da se uputi apel stare populaciji da ipak odu kod nekog drugog lekara ukoliko njihov izabrani ne radi. Onda je bilo logično, tad su oni bili u izolaciji i za njih je bilo najbolje tada da ne izlaze iz kuće, zato im je bilo i omogućeno da se samo produži taj recept. A sad je već drugačija situacija, pa evo, pošto kako vi kažete, letnje je vreme i terapija bi možda trebalo da se promeni. Da, menjaju se krvni sudovi, nekada se šire, kažem, smanji se pritisak zbog toga. Nekada dođe do nekog nagle, evo sada neke grmljavine, promene vremena, gde prosto izazove neke probleme, možda nisu do sad imali visok puls, sada imaju. Mnogi su uplašeni. Primetili smo da mnogo starijih pacijenata koji tada nisu izlazili, kada su krenuli da dolaze ka nama, imaju blago depresivne sindrome ili neke simptome ili neke druge strahove od ovoga.
I oni su najbolji pacijenti što se tiče COVID-a, sve vreme disciplinovani. Njih nikada nećete u gradu sresti bez maske, niti ćete ih sresti u grupama i ako se nalaze u nekom parku, nalaze se na distanci. I sve pohvale za sve starije pacijente koji nas čak savjetuju, koliko bi nekog videli tamo od osoblja, odmah zovu. I pokušao je neko da možda masku skine ili da menja, izlazi, pa nek vode računa o sebi. Baš onako odgovorni. Odgovorni izuzetno. Samo se uvek kod njih plašimo zbog toga što je naša sredina specifična i što u ovom gradu mnogo generacija živi u jednom stanu, u jednoj kući. I tu nam stari pacijenti vrlo često dobiju infekciju. Znači, koliko god oni vodili računa, ukoliko ne utičemo na mlađe, ukoliko ne širimo baš ovako medijima, kako ste vi sada mene pozvali, treba da ih prosto animiramo da poštuju ove mere i da ovo nije šala i da nije smešno nositi masku. Ništa tu nije smešno. Kao vidi, molim te, sedi, krenula je sad, ne znam, gradom, nosi masku, uveče ljudi šetaju bez maske. Neko, recimo, pita. Ja kažem, pa tako treba. To je prava stvar, jer vi ćete prepodne videti sve ove starije ljude koji su krenuli do prodavnice, krenuli bilo gde, u prevoz ulaze svi sa maskom, a u večernjim časovima uglavnom nećete. Zato što se mladi malo stide, to im kao nije. I zato i mislim da je dobro ovo što je gradski štab napravio na Keju, da je jako popularno, da shvate da se neko trudi, da je jako možda popularno ovo što treba svi da obuku skafandre. Ja kažem, sledeća mera je, pošto ne reaguju na te maske i na to što im se priča, da svi provedu 4 sata u skafanderu, znači da se zakopčaju mladi i da eto tako malo se napravimo neku radionicu da prosto vide koliko je to teško. Znači, ako se neko žrtvuje za vas, toliko se trudi, prima platu, ali ništa veću od bilo kog drugog, čak se zdravstvo nema sad ne znam kakve platu u odnosu na druge sisteme, onda treba da se ispoštuju svi ti ljudi i sve mere i sve što se grad trudi, što se trudi država, vlada, sve aparate koji su uložili da bi mi ovo postigli, da odvojimo ove COVID ambulante, pa prosto treba da ispoštujemo makar samo distanca i maska, ništa više posebno naročito. Se mladi ugledaju na starije osobe, a čisto i s obzirom da vole i bake i deke svoje, da zbog njih u stvari brinu, na kraju krajeva, da se ne bi oni razboleli, a takođe, mislim, ono što smo mi sad videli prema podacima, COVID, nažalost, ne zaobilazi ni mlade, tako da i mladi mogu da se isto da se razbole. Mislim, u prvom talasu nam je delovalo kao da su samo starije osobe više nekako ugrožene, ali sad vidimo da i mlađe osobe, pa evo čak i trudnice, mislim, dešava se da svako može da se razbole. Radili prošle i preprošle nedelje statističku neku, da kažem, čisto proveru kakvi nam pacijenti u stvari dolaze u jednoj i u drugoj nedelji se poklopilo. Znači, mlađi od 20 godina bilo je 2%. 2,1, 2, 2,3, znači u tom nekom. Stariji od 60, 17 do 20, do 18, 19. Znači, zajedno ovi mlađi i ovi stariji daju 20. I oni od između 21 i 60, takvih je bilo 80%, ali najčešće, oni, to su radno aktivni, znači od 21 do 59, apsolutno radno aktivni, i najčešće od 25. do 50. Znači, u tom periodu, mada je svaka kategorija od 21 do 30, 31 do 40, 41 do 50, sve po 20% su zauzimali. Znači, to je na tom uzorku od nedelju dana koji, recimo, ako je dnevno bilo 400 pacijenta, to je oko 3000 pacijenta. Na uzorku od 3000, kao da ste tačno podelili 20% u ovoj kategoriji, ovoj kategoriji, ovoj kategoriji. I ovi su mlađi, ali su mlađi opasni prenosnici. Oni ne dolaze na pregled. Oni lakše prebole, prođe neka kijevica, par prolivastih stolica, uopšte ne dođu u lekaru. Ali zato prenesu svim ostalim ukućanima. Tako da ne možemo to. I kaže, obično preko 60 je svugde u Srbiji manje nego u Nišu. E, to je ono što smo malo pre rekli, da ovde živi više članove porodice, da smo možda, nismo siromašnije toliko od ostalih, ali sigurno jesmo, jer nema svako svoju stambenu jedinicu, žive u istoj kući, u istom stanu i tako u stvari deca koja ne poštuju
mladi ljudi koji ne treba da mi zamere, ali mnogi ne poštuju ove mere, oni su ti koji prenose, oni moraju na bazen, oni moraju ovde, oni moraju da se druže. Ja sve to, imam i ja baš takvu decu u tom uzrastu od 20 godina, ali moraju da vode računa, moraju da misle. Da, kod nas je čak posjeta patrijarhalna porodica, nekako više smo, dosta su i povezani u stvari, familijarno ljudi, jednostavno posećuju se, to je nekako naš mentalitet takav. Jest, tako da i to, mislim, doprinosi tome da se mešaju. Jest. I onda čuvaju dečicu, bake i deke, da bi oslobodili sina i čerku, ne znam, snahu od nekih, eto, dovedite decu kod mene, a ta mala deca su već, pošto su ovi izloženi u nekim radnim sredinama, pa im deca budu dobri prenosioci za ove starije i zato imamo i taj procenat starih od 60. Inače, zaista već ću vam pokazati veliki broj pregleda od 15. marta do sinoć. Znači, ovo je krivulja koja pokazuje kako je tekao ukupan broj pregleda, pa imamo, ne znam, krenuli smo sa 300 dnevno, pa se povećavao, pa imamo jedno zatišje veliko, skoro pola maja i ceo jun je bilo zatišje i onda kreće sada jedna... Ovo je drugi talas, da kažemo. Da. I da kažem da je ovde već, sada vidimo, pad. U odnosu na ovaj pik ovde vidimo jedan pad i nadam se da će nastaviti i da će sve ovo sada ići na dole, da sledeći put kad se vidimo sve bude jači pad. Inače, baš vodimo računa o svim. Ja ću vam pokazati odnos tih prvih i ponovnih pregleda. Zbog čega vodimo računa o tome, kako bismo znali koliko je tih novih lica koje dobiju neke simptome slične COVID-u, ovom crvenom linijom pratimo u odnosu na ukupan broj pregleda. I obično se kreću četvrtina ili trećina danas pregledanih, znači ako je pregledano 400, 100 bude prvih, ako je 375 prvih pacijenata, najviše do 100, znači trećina ili četvrtina ukupno pregledanih. Zašto nam često dolaze na kontrole? Zato što više nije onaj princip da morate 15 dana da budete smešteni u bolničkim uslovima, nego ste u kućnim uslovima i onda je veliki broj kontrola. Znači, pacijent ako oseti pogoršanje, a već ima antibiotsku terapiju, on dođe opet i opet i nekada 4 nedelje. Pa smo na nekim pacijentima pratili, recimo, lečenje traje mesec dana i on je 4 ili 5 puta posetio našeg lekara u COVID ambulanti. Zato nije merodavan ukupan broj pregleda, nego pratimo te prve preglede. A inače sam htjela da vam pokažem i šta sve pratimo. Znači, ovim nekim krivama pratimo prve preglede, ponovne preglede. Pratimo koliko smo seroloških testova odradili, koliko njih ima IgM pozitivnih, koliko smo briseva uzeli PCR, koliko je pozitivnih, koliko smo laboratorijskih pregleda odradili, koliko smo rentgen pluća odradili i koliko je pozitivnih nalaza na plućima. Recimo, juče je od 60 urađenih rentgena bilo 18 pozitivnih. I sem toga pratimo i broj upućenih ka infektivnoj klinici. To nam je veliki parametar koliko u stvari pacijenta se nalazimo u nekom težem stanju, jer nećete nikoga tek tako uputiti ka infektivnoj klinici i lakše je mnogo u kućnim uslovima lečiti. Ovde se samo u brojčanim nalazi, kako bi to bilo i gradskom štabu koji o tome vrlo vodi računa. Mi na 2 sata izveštavamo gradski štab o broju pregleda, takvu potrebu, sve ove krive i ove ukupne rezultate svake večeri šaljemo u Viber grupi gradskog štaba, tako da sem toga izveštavamo Vladu Republike Srbije u 13 časova ukupnom broju pregleda i izveštavamo Ministarstvo zdravlja po potrebi. Tako da se zaista puno radi, o svemu se razmišlja, čitav tim na čelu sa direktorom se bavi ovim analizama. I to je jako bitno kako bismo znali šta nas čeka, da li možemo možda kadar da pustimo neki mali godišnji odmor, ako se smanji broj pacijenta na 2 ili 3 dana ili na nepredviđeni broj dana u potrebi. Može neko da odmori par dana, ne mora da bude od 15. marta neki ljudi uopšte nisu koristili godišnje odmore, zato što ne žele da nijednog kolegu ostavi u nekoj situaciji da radi više, zato što bi oni koristili. Tako da, između ostalog, sem značaja za zdravlje ljudi koji žive u našem gradu i okolini, sve ovo je bitno i za kadar koji radi, jer ne smemo da dozvolimo da dođe do nekog burnout sindroma ili sagorevanja na poslu ili
premora, vrtoglavica, mršavljanja prevelikih u tim skafanderima. Tako da svakodnevno ja se nalazim u svim tim grupama, ne samo ja, nego i direktor i glavna sestra, sekretarica, znači veći broj ljudi, pomoćnik direktora, drugi, kako bi kroz to što pišu ti mladi lekari, izveštaje ili neke probleme, u istom trenutku reagovali. Zato smo i napravili, jedna je grupa za duvanište, druga za centralni objekat, treća je za PCR testove, gdje dobijemo preseg i tačnu evidenciju o broju pozitivnih testova istog trenutka kad stignu rezultati. Napravimo pauzu da pogledamo reklame pa da nastavimo razgovor. Evo, nastavimo razgovor. Ono što bih htjela također da vas pitam, to je rad kućne nege. Mi smo već u ovim emisijama naravno i govorili o tome, ali evo da još vam istaknemo. Kućna nega i dalje posećuje pacijente, iako je, kažemo, cijela ova situacija oko korone i dalje aktualna. Naravno, 13 lekara kućne nege i 52 medicinske sestre. Naravno, uz neke male pauze i male godišnje odmore, uopšte nemamo mogućnosti za neke veće, jer svakako je to nedovoljno kadra za ceo ovaj grad i okolinu. Oni pokrivaju 62 sela i kompletnu gradsku grad, Niš. Jako je specifično, uvećao se njihov posao, zato što ne rade baš sve specijalističke službe u kliničkom centru, ambulante sve, i recimo zbog ovih kapaciteta COVID, pa neki, ne znam, insulti se otpuste posle određenog vremena, potrebna im je kućna nega više, jer bi vam oboravili možda na fizikalnoj, na rehabilitaciji koja je sada COVID u bolnici, to je sve pretpostavka. Imam utisak da se vrlo često na otpusnim listama iz kliničkog piše uputiti ka kućnoj. Tako da mi isto pratimo koliko nam uputi železnička, koliko medicina rada, mada medicina rada ima i svoj deo, ali koliko nam uputi klinički centar. Primetili smo da od kada je COVID imamo jako veći broj uputa, naročito za terapije na 12 sati, za infuzijone terapije i neke druge na 12 sati. Tako da njima uopšte nije lako, iz razloga što mnogo je lakše raditi trijažu u centralnom objektu i lekaru dođe nešto što je sigurno istrijažirano. Vrlo retko promakne nešto nekoj toj osobi na trijaži da lekar bude izložen nekoj opasnosti. Opet je on zaštićen. Kad pričamo o kućnoj nezi, znači on dođe do vrata pacijenta, on ne zna šta ga čeka unutra. Možda je unutra par njih koji leži sa temperaturom, a on je došao da obiđe starijeg pacijenta koji je imao šlog i kome sada treba da uključi infuzivnu terapiju. I naš savjet je da svi i lekari i tehničari budu zaštićeni i da kad primete takvu situaciju dalje ne idu kod sljedećeg pacijenta. Ne smeju da svojom garderobom, svojom, oni su zaštićeni, stave kapu na kosu, kaljače na nogama, imaju uniformu, ali nikako ne smeju da nastave kretanje dalje ukoliko su ušli u rizičnu porodicu. Pravac na preslačenje mogu i da, ukoliko su pred krajnjeg vremena, prekinu sa poslom i pošalju drugu ekipu u sljedeću. Ono što je tu najopasnije, to je ugroziti onkološkog pacijenta kome se broje dani, ugroziti ga COVID-om. Za nas bi to bilo, za sve nas, katastrofa. Znači, mi moramo da, drugo, pacijenta koji ima 90 i više godina, koga obilazite samo zato što prosto ne može sam do izabranog lekara, kako biste mu propisali terapiju, čak i ne morate, toliko često ga obilazite koliko je produžetak terapije bitan. I sad odete u tu jednu posetu, čisto na neku kontrolu, tromesečnu, na primer, i unesete mu COVID, zato što ste prethodno bili kod nekog rizičnog. I mnogo je tu bitno da pacijent kućne pre ulaska u porodicu obavezno telefonom poziva pacijenta, pita, ukoliko ga ne poznaje, s kim živi, koliko ljudi u porodici, da li slučajno neko ima temperaturu, da li je neko ima možda prolivaste stolice, pa nije to ništa ni teško, ni smešno, prosto odgovore na neka pitanja, oni naprave. I u celom ovom COVID-u načelnica kućne nege je organizovala tako da je imala određene ekipe koje su, ukoliko potreba neki PCR test za ove koji se smeštaju u starački dom, pa radili su ranije i za bolesne PCR, sada ne rade na terenu,
jer oni ne mogu rentgen pluća na terenu, ne mogu, znači sad su malo drugačije. Sem ako je neki mnogo težak, ide odmah ka infektivnoj, oni mogu tu nešto da ga sagledaju tako bolesnog i suspektnog na COVID. Takve ekipe nisu dalje ulazile u objekat kućne. Znači, završavale su posao na terenu, to što imaju, i odlazile, jer morate svaki put da promenite uniformu, skafander i na ovoj vrućini da vozite auto, da uđete u kućnu posetu i povratkom u objekat da možda svoje kolege koji tu rade na unošenju podataka ili nečem dovedete u neku situaciju da njima prenesete. Zato njihov deo je tu najteži jer je teško predvideti šta vas očekuje u kućnoj poseti, a najviše razmišljate o onkološkim pacijentima koji su sve mlađi i koje nikako treba da im produžite taj, da olakšate porodici da to što ih je zadesilo, a nikako da pogoršate situaciju u toj kući. Hoće ono što mi interese, to je rad savjetovališta. Ono po čemu je Niški dom zdravlja bio poznat, to su savjetovališta. Vi ste stalno organizovali, razne su tu bile i akcije. O tome smo dosta, naravno, i govorili u svim našim emisijama koje su na televiziji Zona Plus. Ali evo sada, zbog cijele ove situacije, kako je sad organizovan rad savjetovališta? Pa mi, vi znate, imamo savjetovalište za dijabete, savjetovalište za mlade, preventivni centar, savjetovalište razvojno, imamo savjetovalište za trudnice, savjetovalište za depresiju, savjetovalište razna i sami ste naveli za kontracepciju i za reproduktivno zdravlje u okviru savjetovališta za mlade, za odvikavanje od pušenja i tako. Grupne, neka veće grupe kao što je to bilo za odvikavanje od pušenja, to ne radimo. To je jako rizično u ovom trenutku, znači, raditi. Ali radimo sve drugo. Znači, pojedinačne savete, svi kojima je potreban savet u okviru savjetovališta za dijabetes, pojedinačne. Ne grupne, ne merenja ona šećera po ambulantama koje smo radili za rano otkrivanje dijabetesa, nego sada tako pojedinačno, kogod se javi, bude sagledan. Savjetovalište za mlade ima malo manji posao, zato što ne rade škole i što ne smiju da prave takve velike grupe, a savjetovalište razvojno, pojedinačni rad sa decom, čak se i zakazuje, veliki je broj jer imamo izuzetne i defektologa i psihologe koje rade u razvojnom i u savjetovalištu za mlade i svakako imamo potrebu da se kod manje dece roditelji se više trude da zakažu te termine, uvek imamo posla. Otvorili su telefonske linije i daju savjetovanje i podršku psihološku i roditeljima i deci i jedni i drugi. I ono što je jako bitno, trudimo se da propratimo sve kalendare zdravlja u okviru ovih savjetovališta, da vas podsjetimo da je ova nedelja podrške dojenju, koliko je dojenje bitno, pa stalno mi oko toga. I postavljamo slike koje su iz prethodnog perioda iz tih grupa većih rađene, gde nam dolazile i majke, bivše trudnice i savjetovališta, sada sa bebama i tako, pa smo postavljali neke klipove, napravili YouTube neki kanal Doma zdravlja gde te slike kroz neku animaciju, čisto da malo ljude podsjetimo na te bitne datume. Imamo Instagram nalog, Facebook nalog i pokušavamo, naravno, sa i Doma zdravlja, da sada smo se dogovorili da malo fizikalna medicina snimi i neke klipove za vežbe bitne za osteoporozu, jer ne može više ono grupno vežbanje za žene i ne znam. Tako da ćemo se potruditi na svaki način približimo dom zdravlja u kućnim uslovima i svakodnevno radimo na tome. Svi zajedno, sve službe učestvuju, niko ne odbije ovakvu, jer nam je zadatak da budemo tu sa pacijentima. Ja sam vam zahvalim što ste izdvojili vremena za naše gledoce. Hvala vam na jako lepoj saradnji, kažem, koji imamo sa vama. Nikada niste odbili naš poziv. Vi i uopšte sve vaše kolege, mislim, ceo kolektiv kad je u pitanju dom zdravlja, potrebni su ovakvi savjeti. Jednostavno da se ne plašimo, ali da budemo oprezni. Tako je. I da vas zamolim ovako za jedan savjet, naravno, za naše gledoce. Moj savjet je da svi nose masku, to je jedan, da obavezno drže distancu, svejedno da li se nalaze na poslu, da na poslu i u nekim mestima gde borave van kuće duže ne koriste nešto što se pere, čaše, šolje, da prosto možda bude za jednokratnu upotrebu pribor, da
više vitamina uzimaju i da obavezno poštuju savjet lekara koliko ne unose dovoljno voća i ne znam povrća, supu, tečnost, da onda uzimaju obavezno vitamin C, cink, magnezijum, sve što savjetuju inače lekari, kako bismo sprečili, kako bismo pojačali imunitet, da nam pad imuniteta ne olakša da se zarazimo i to je jedina preporuka, a pre svega maska i distanca. Hvala još jednom. Hvala vama. Vi naravno kako ostanete u vašu Zonu Plus da biste o svemu bili tačno informisani, brinite o svom zdravlju, ali o zdravlju svih onih koje volite. Prijetno.